Pa zato što sam ti uvalio jakno, ali je vrhunska, brate. Aj, leđa, samo da vidimo. Ali ja sam to... Uopšte mi nije jasno. Piše Suzuki. A voziš Ninja. A boli me kurac. A gledam da kupim i Yamaha. A ću završiti na Hondi. Na Hondi neću, završiti sigurno. Da, a znaš zašto? Samo je, znaš koji je jedini razlog što neću završiti na Hondi? Što ja vozim Hondi. Ne.